Zdravo, drage moje, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam novogodišnje i božićne kolačiće. Kako ih Leta priprema, poštovane moje, ostajte sa mnom do kraja i vidjet ćete. Krećemo odmah sa radom. Najprije ću ubaciti 280 g maslaca. Dodati prstohvat soli i krenuti da miksiram. U maslac dodajem 125 g prah šećera, zatim 2 žumanca, malo ekstrata od vanile, potom korice naranđe i limuna. Ja sam ovdje u ovu jednu činiju stavila i jedno i drugo. Tako. I nastaviti sa miksiranjem. E, kada smo sve dobro ovako izmiksirali, ja sam pripremila 400 g brašna, toliko će nam trebati. I sada krećem lagano da mesim testo. Dodajemo ovako pomalo i mesimo. I evo još jednom da vidite testo. Znači, bukvalno baš ovako mekano, ali moram da kažem da sam dodala, nisam mogla da ga umesim sa 400 g, lepilo se, pa sam dodala još 70 g brašna, znači sve ukupno 470. Mislim, ja volim iskreno da kažem, moglo je, ali sam dodala ipak još 70 g. Eto. E sada, uzimamo ovako jedan manji deo, tako, evo, otprilike, vidite koliko je, i to sada stavljam u ovu drugu činiju, a sa ostatkom, evo, ovdje je, samo malo, folija, samo lepljiva, malo ću ovako rukom da rastanjem, inače prsti su mi plavi od fondana, juče sam pravila tortu. Eto tako, slobodno ga malo razvucite, pa onda prekrijete folijom, eto tako. I sa jednim smo završili, ostao nam je još jedan deo. Evo, prazna činija, nema više ništa. I njega ovako malo, hopla, hopla. Pa onda, tu gdje je folija, ponovo ovako razvučemo malo testo, uvijemo lepo i pravac frižider nekih sat vremena. I evo, umesila sam, zapravo dodala sam dve dobre supene kašike kakaa i evo ovaj brown testo i njega ćemo ovako malo da razvučemo. Tako. Uviti ovom folijom, lepo preklopiti i također nosimo u frižider. I dok nam se testo hladi, ja sam ovdje pripremila 200 g maslaca, jedno jaje, zatim 300 g brašna, 3 vanilj šećera, 100 g lešnika i 100 g prah šećera. I sada pravim, ja kad sam bila mala, moja baka pokojna i posle moja majka, kad eto nešto slatko hoće da naprave, oni kažu, ma evo pravim sad za decu vanilice, baš tako, vanilice, toga se sećam, a neko ih zove i vanilj kiflice. E pa upravo sada ja njih krećem da pravim, tako što ću lagano
pomalo dodavati brašna i ovako rukama mesiti margarin i brašno. Naravno, on je baš onako mekan, bio je na sobnoj temperaturi i evo ovako. Znači, mesimo pa dodajemo brašno. Evo ovako. Tako. Možemo odmah da dodamo i 3 vani šećera. Eto tako. I nastavljamo sa mešanjem. Sve dok ne dobijemo kompaktno testo. Eto, ne ide jedna, nego tri ova vani šećera i zato se i zovu vanilice. Mislim, ja ih pamtim kad sam bila mala, da su pravile mama moja, prvo baka, poslije majka, vanilice. Šta ćemo? Ajmo vanilice. Eto, toga se sećam. I evo sada ih pravim. Tu je moje majče, ono gleda TV, ona gleda, ja ju tako mazim, baš je mazim. Ja sam ovdje u dnevnom boravku i ona gleda TV, sve vas je pozdravila i sa kucom uživa. Evo sada dodat ću jedno žumance i belance, naravno jedno cijelo jaje, pa opet mesimo. Kad ovo završim, onda ću testo da ostavim, pa onda vadimo testo iz frižidera. Ha, pita majka, sine, jel će brzo to? Ja kažem, mamice, ja ću tebi da donesem, ništa ne brini. Pa zatim dodajemo i 100 grama prah šećera. Tako. Pa opet mesimo. Tako. Dodat ću i 100 grama lešnika. I mesimo sve tako dok ne dobijem kompaktnu smesu. Evo već teže kreće da se mesi. Tako, vidit ćemo mi da li treba da se doda. Ja sam pripremila. Znači, uvek kažem, ako kažem 300 grama brašna, uvek da znate 50 moraće. 50 grama plus minus mora da se doda. Sve zavisi i od maslaca. Evo, ovdje ima tačno 50 grama. Znači, sve radimo onako, kako da vam kažem, da vi odmah vidite. Ne da radite pa da bude mekano, pa poslije da ne ispadne kako treba. Eto, onda nije lijepo. Eto. Tako, dobro. Znači, trebalo je još, evo, još 50 grama. Znači, umjesto 300, 350. E, tako i vi. Mesite, kada vidite da vam je onako baš mnogo, mnogo mekano, bez obzira što ovdje ima ovog maslaca, mora smesa da bude kompaktna. Koliko god da je maslac u pitanju, naravno, mora sve to lijepo da bude. E, tako. Znači, ukupno 350 grama. I to je to. Vanilice su umešene. Eto, dragi moje. Tako. Sada ću još malo da ga izlupam. I to je to. Evo, podelila sam testo otprilike u dva jednaka dela. Stavila u ovu kesu i držit ću također sat vremena i jedno i ovo drugo. Neka stoji samo sat vremena u frižideru. I evo, izvadila sam testo iz zamrzivača. Čekala sam nekih 10 minuta da se lagano opusti. Stavila sam malo brašna. I sada razvijam testo.
Ja sam ovdje sve pripremila. Ovom modlicom ću seći testo. Plek sam pripremila, možete da vidite, i sada ću vaditi ove kružiće, pre toga ću, mogu i poslije, nije bitno, a moram ovako izvidite, samo trenutak, najlakše je ovako vaditi. Sad ću vam pokazati. I nastavljamo dalje da pravimo ove kružiće. Uzela sam onaj drugi deo i sada i njega razvijam. Opet uzimamo ovaj kalup. Sečem. Ovo je od špica za šlag, ovaj kružić, i sada u centru ovako sečemo. Eto tako. Vadimo kružić. Pokazat ću vam sada da vidite. Evo, to ovako sada izgleda. Peći ću samo nekih 10 do 12 minuta na 180 stepeni. Evo, prva tura se ispekla. Ovaj deo što ide preko ovog, znači ide prvo ovo donja strana keksića, pod ozgo ovi. Stavit ćemo prah šećer svuda. Ja sve što tako volim. Ajde ovako da spustim lakše. Šećer je dobro. Evo. Plek je pripremljen s ovim brankola kolačima. Nekako mi se to u trenutku više dopalo. Nosim da se peče, rekoh, na 180 stepeni od 10 do 12 minuta. Ispekla se i ova druga turica. Ovo brown, sklonit ću je ovako sa strane, aha, ovdje je ova moja devojčica, tako, i sada krećemo sa našim vanilicama, tako, pa onda uzeti malo brašna, ovako. Nema veze, ono je sad ledeno i rastura se, ali tu nema apsolutno nikakve veze, samo ću malo dodati ovako. I vratim ja to lijepo ovako. Znači, bez brige, to što se ono malo sada, to je zato što je sat vremena se malo ledilo, da kažem. A, tako. I sada ću... Tako. I okladio malo razviti. Tako. I sada sečemo ovako. Ove krajeve ću malo fiu. I sada, ovako sečem tanke tračice. I ovaj kraj isto sklanjam.
sigurno. I sada ovako lepo jednu tračicu. Fino. Lagano. Uzmemo i onda rolamo ovako. Hopala, hopala, hopala. Lepo. Tako. Čekajte da vidim da vi vidite. Aha, vidite. Dobro. I onako otprilike vidite da sečemo trake da budu otprilike iste. I onda savijemo. Evo, poštovane moje, kao što vidite, vanilice su u plehu, u pleh. Joj Bože, počula sam već, ne znam šta mi je. Uključila sam rernu na 180 stepeni i takođe se peku negde oko 10 do 12 minuta, najviše 13. Evo, drage moje, kao što vidite, kiflice sam ispekla. E, a sada se bacamo na posao, na ono najslađe kada ja sednem i punim ove kolačiće. I evo, konačno mogu da sednem, da malo odmorim kičmu. E, kao što vidite, prvo ću ove bele kolačiće da punim kremu. Evo, nadam se da vidite. I, znači, prvo uzimamo ove deliće, zapravo ove kolačiće, gde nismo pravili one rupice po sredini. I onda uzimamo krem. Evo, pokazat ću. Tako. I i onda uzimamo kolačić i evo ga. Vidite kako je lepo. A sada ove brown kolačiće punimo džemom od višanja. I evo, drage moje ženice, kao što vidite, divni, božićni, novogodišnji kolačići su zaista prelepi, dekorativni, ukusni, imaju aromu limuna i ove naranđe. Sve preporuke za ovakve kolače, obradujte vaše najmilije, vašu dečicu. Šta da vam kažem, ove, samo trenutak, ove kifle su, pogledajte. Evo ja ću ovako, samo da čujete. Opa, vidite kako su lepe. Znači, imaju malo i aromu lešnika. Eto, dragi moji, ako želite napraviti vi, lajkujte, komentarišite, pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Leta, pozdravljam se moje
kraljice i carice, moju najbolju zajednicu na svetu. Sve vas puno ljubim, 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 ljubim. Leta vam želi svima svako dobro i kao što uvijek na kraju kažem i puno, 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 puno zdravlja. Do nekog sljedećeg viđenja, leta vam želi svako dobro i puno, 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 puno zdravlja. Ćao i ljubim vas sve da pukne!